Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Autoput Beograd-Niš. Nalazim se na delu koji je završen prošle godine. Sporedni deo puta, paralelno, znači sa autoputom koji treba da ide gore prema naselju. Istučenje prema Dušanovcu, prema Vojvode Stepe i tako dalje. I dalje nije pušten. Nema niko zvaničnu informaciju, čak se niko nikada nije oglasio na pitanje zašto ovaj deo nije pušten kada je već završen. To je prvo pitanje. Posle toga idemo dalje. Idemo na ulicu koja je još jedna napravljena na gornje isučenje. Ni ona nije puštena u rad, iako je završena. Međutim, ima neki novi gradov. Nešto novo odvija gore. Sad ćemo proći da vidimo šta se radi. Ima neka nova tabla. Ne znam šta je u pitanju. Znači, autokomanda, novi radovi, a ovo i dalje je na čekanju. Idemo dalje. Znači, autoput, kao što i sami vidite, i sada da ne možete prođete ovde, evo stoje barijere, kao što vidite, i sami betonske više nisu one plastične da možete pomeriti, ovde više da se prođe ne može. Nastavljamo dalje, ovo je put isučenja, slična situacija je i ispred nas, sa leve strane, a sa desne kad vozite auto, ista situacija, ponovo, šta je u pitanju, ako neko ima informaciju, nek podeli sa nama. Hvala unapred. Evo, ovo je taj deo. I ovde ne može da se prođe. Vidimo kontejner. Vidimo u daljini radne mašine iza. Da vidimo samo šta je ovo. Saobraćajnice, autokomanda, druga faza. Druga faza, druga faza. Ali ovo je već bilo ranije urađeno, ovo nije... Znači, novi. Aha, ne, izvinjam se. Datum početka izradnje je 24.4.2023. godine, znači to je... A gore vidite, evo kako to izgleda. To je paralelni opet deo puta koji ide... Kao da se pravi neki put, znači. Aha. Put paralelni opet sa... Opet sa autoputem, evo vidite kako to izgleda trenutno. Ovde je sve prokopano, tu su radovi u toku. I ovde imamo, evo vidite, deo koji, kako to trenutno izgleda. Tu se znači probija put. I u gornjem delu. Sad ćemo mi da dignemo dron, pa će to biti mnogo lakše. Znači, pravi se neki paralelni put sa ovim i glavnom i autoput. Još jedan. Sad ćemo podignemo dron, pa ćemo dron da pređemo sa te strane, da mi to imamo tačnu situaciju, tačan uvid u sve radove. Idemo dalje.